Dobar dan svima, ja sam navijač. Koja su moja prava, da li ih i imam? Zapaljena baklja, šta vam je kriva? Objasnite mi zašto ja robijam. Otkad su im digli plate 40%, u našoj Srbiji zavladalo ropstvo. U majci Srbiji vlada dvovlašće, a ja neću da sam ni podcenjen ni povlašćen. Zašto? Nisam ja mamin sin, niti neki monstrum. Ja im nisam kriv što ih drkaju na poslu. Samo se štriktaju i glume nam gospodu. Ako im nisi po volji, oduzmu ti slobodu. Izađeš u grad, na zid im širiš ruke. Stalno prave racije, rasturaju žurke. Kad nemaju posla, pišu lične karte. Kad nemaju koga, biju navijače. Represija traje, za glupost priveden, robijam zbog baklje, ministar Feder. Represija traje, za glupost priveden, robijam zbog baklje, ministar Feder. I da je sreće, da je zakon zakon, da je Dačić Feder, odavno zna već svako. I ona kurva, ministarka Snežana, kako radi vidi se da nije dobro jebana. Stanje u sportu, za to je ona kriva. Ona je od sporta napravila kriminal. Nas šalju u pritvor, po ušima na sklepisu, jer ona želi da se navija kao na tenisu. Dvorska policija, to su ti tek retardi. Naša tri druga su privedena zbog petardi. Tako da se više ne čudim tim glupostima, jer kako da zna zakon kad ne zna da čita. Treba da se stane tim njuškama na put, jer je zbog njih u zatvoru tvoj drug. Bez straha navija i bodri svoj klub. Ajmo! SRNN, AC, AB. Želimo da podržimo sve navijačke grupe i sve uhapšene navijače, jer dosta je bilo represiji nad nama. Ne dajte se, braćo naša. Ajmo, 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 ajmo. Represija traje, za glupost priveden, robijam zbog baklje, ministar Feder. Represija traje, za glupost priveden,